I pozdrav svima ljudi, danas igramo Draft Challenge. I kao što svi znate, danas je Epic Sunday, da. Ja više nemam executionera da doniram, stvarno, izvinite ni Skeleton Army, evo, gledajte kako ga traže. Ja sam tražio Boblera, dali ste mi samo 2, tako se ne može. Evo, za samo sati ide ovaj klan chest, jej. Ja mislim da ćemo mi opet da imamo 10, skoro sam siguran, ovaj klan je prejak. Ništa, ajde mi idemo, da ne dužimo, idemo u Draft Challenge. Uložit ćemo Gianta, da možemo da kombinujemo sa nečim. Ja bi ovdje iskreno uzeo Lightning, jer to su mere bezbednosti. I princeza, yes! Mislite, onako bacim Lightning na guards. A oni su mnogo slabi, ne znam, puno ljudi ih koristi, ali ne znam zašto. Eto, taman. Obojice sam potrošila 6 eliksira, samo što ovo neće da mu ništi ovo. Jebi ga. Šta se radi? Ovo je malo bio glup potez sa moje strane. Evo, bacit ćemo ovdje princezu, ne znam koliko je to pametno. Da mi ovog mogu da sad me sramota. Hajde ubiti, samo hoću da ubiju ovog peku. Ništa, dobro, ubili su peku. Ne, ubili su princezu, fuck. Sad je Lamba. Lamba grize kao mamba. Malo će i da rage, Ne. Ajde, bar mi je ništa. Ništa, ovu rundu nismo dobro započeli. Balon, fuck. Ajde, nemoj da udariš. A dobro, ipak je stigo malo do towera. Bitno je da nije bacio onu pravu bombu. Mislim da imam neku strategiju, Ice Golem plus mini peka plus arčerice. Da, to izgleda, mislim, odlično. Ja sad mogu da stavim i Lumberjacka. Yes! Ovo je GG. Samo da ovaj mini peka ne ide pre ovog. Dobro, ovi su počeli da gađaju. Nice. I ovaj ima sve karte s ovim shieldovima. Rage to! Mini peka plus rage jednako win. Ajde, Lightning. Ovo su mere bezbednosti, ljudi. Fuck. Ovo je fail. Ajde, pa se nešto Lumberjack. Ništa od ove runde. Slučajno sam ugasio ovaj audio. Znači, ovu rundu smo izgubili, nažalost. Ništa, idemo u sljedeću i možda i čak i zadnju rundu. Nadam se da nije. Ja ne znam, iskreno, ja ću ovdje ti izaberem Ice Wizarda. Najgoru legendarnu kartu po meni, kao i Lava Hound. Aj sad, nemojte sad ono da pišete šta ti sereš, nije najgore. Svako ima svoje mišljenje. Taman gledao sam jednog youtubera u Arenu 7, dobio Lumberjacka, kaže sranje, najgora legi karta. Znači, svi imaju drugačije mišljenje o kartama. Slučajno sam bacio, ali ajde. Lumberjack je hitao tower. No dobro, uzeo je 2 hita. Mislim da je to malo premalo. Treba si više da uzmeš.
idemo edit golema ispred. Kako mi smeta ova ikonica i vi ne možete verujete. Kad smo igrali Battle Miša i ja, taman da bacim klon, ovo me zezne. Da ne kažemo honorarnu reč. Lumberjack pod Rageom. Vidio sam kao Lumberjack pod Rageom uz pomoć Towera može da ubije celu Skeleton Army, što je stvarno fantastično. I vi kažete da nije dobro Legi kart. Dobro, kao što sam rekao, svako ima svoje mišljenje. Sada ne znam da li da se defam, hoću defaću se. Ću se defam. I ja, što mi sramota. Idemo, Rage. Ovo će da bude epski. Gledajte Lumberjacka, gledajte šta radi Lumberjack. Ceo tower, ceo je otišao zbog Lumberjacka. I uz veoma malu pomoć ovog slepca. Ice Wizarda. Ali ne znam kako su napravili tako glupog Ice Wizarda. Nekako mi je mnogo glupa karta. Ovdje smo zeznuli sve zbog ovog golema. Sve je on kriv. Zašto postojiš goleme? Ali gledajte koliko Lumberjack brzo hita. To najviše volim kod njega. A brzo, a uzima mnogo velik damage. Ovako. I lampa, da ga malo grizem. I napravio mi je veliku štetu na toweru. Nanao mi je, kako već želite da kažem. Znači, evo, uništit ćemo mu. Ide Lumberjack i Rage. Bam! Dobro, uzeo je 3 hita. Stvarno super. Šta rade vi barberijani? To! Dobro je, mnogo smo uzeli na toweru. Stvarno mnogo. Morao sam ovdje da bacim hordu. Zbog ovog slepca Hoga. Slepac Hoga. Ovo je njegov win. Odmah se vidi. Pobedio me dečko. Ili nije? Ili jeste, da. Well played, good game. Znači, ovo je bio totalni promašaj, ovaj draft challenge. Ništa, to bi bilo to. Da, hvala vam na 8 suba. Znači, predložite nam šta bi vi volili da mi snimimo za specijal. Za 10 subscribera, Mislim da je premalo da radimo specijal za 10 subscribera, ali ajde, kao što sam rekao u jednom klipu, tako sve počinjem. Ništa, to bi bilo to što sam imao da vam kažem. Mi se vidimo u narednom klipu, nadajmo se da će naredni klip da bude specijal za 10 subscribera, to sve zavisi, to je sve na vama. I ništa, to bi bilo to i pozdrav.